Okej, ljudi, ja sam obećao da će izaći danas klip, ali uopšte nemamo interneta, tako da ovo snimam preko telefona, vidite da nije zetovano, nije ništa, nemamo interneta, ne znam nešto, je već drugi dan, tako da izaći klip kad uđe internet, ja ću se obavještavati stano na mom kanalu gdje se mogu pisati poruke, tako da obavještavati vas tamo, vi palite opet zvonce, i subscribe-ite se na kanal da možete dobijete notifikaciju kad je izbacim svoj klip. Znači kad dođe internet odmah izbacim klip, tako da to je to, vidimo se kad dođe internet, jebiga, to je to, čao.